17 časove kad se ovo radi, da li to znači da je finiš takav, da vam prestaje još neke ulice i da želite da što više ulica uradite do kraja onog plana koji imate? Vidite, građevinska sezona je u toku. Praktično ne gleda se da li je prepodne ili popodne. Radi se tokom celog dana. Danas su ljudi postigli da otpraše ulicu, da postave ovu bitumensku podlogu i stvorili su se uslovi za asfaltiranje u ovim popodnevnim satima. Naravno, radit će dok imaju asfaltne mase, sutra nastavljaju i bit će naravno gotovo. Dalje, šta od ulicu? Vidite, imamo zaista puno posla. Trenutno se radi u ulici Rogoz, koja je izgradnjom vodovodne mreže bila veoma u veoma lošem stanju, ruinirana, degradirana i tako dalje, i mi smo odlučili da tu ulicu potpuno rekonstruišemo, odnosno da ta ulica dobije potpuno nov asfaltni zastor. Krenulo se sa pripremnim radovima, stari asfalt se skida, stavlja se posteljica, ja očekujem da do kraja nedelje i ta ulica bude potpuno asfaltirana. Takođe imamo ulicu Bogojavljansku, pripremamo ulicu Pobede, Tri sokaka u selu Krupac, probijanje, ono što je jako bitno, probijanje ulice Kozaračke na ulicu Hajduk Veljka. To je takozvana čerga. Trenutno se rade pripremni radovi na rušenju objekata koji su u ranijim mesecima ekspropriisani. Oni će biti porušeni, tu će se uraditi jedna potpuno nova saobraćajnica istog profila kao što je ulica Kozaračka. Malo pre sam rekao da nas na toj raskrsnici očekuje izgradnja kružnog toka saobraćaja, ali imamo velikih imovinskih problema kod Pazarskog groblja. Nadam se da će to biti rešeno da bismo mogli tu da tu saobraćajnicu potpuno završimo i na neki način dobit ćemo zaista jedan kružni tok oko grada.